Još jednom, Dejan Miletić, direktor Centra za proučavanje globalizacije, Ivan Miletić, analitičar. Dobro jutro i dobrodošli sada ovako i zvanično. Šta se juče popodne desilo? Dakle, mi smo juče ujutru imali situaciju koja je relativno bila pod kontrolom Izraela. Velike pretnje, Netanjahu, ministar odbrane, general, dakle, svi izlaze, prete, kreće napad na Gazu. Hamas upozorava jednom, upozorava drugi put i kreće kontranapad. Šta je u stvari to što pokazuje danas Hamas Izraelu, a Izrael celom svetu? Hamas pokazuje ono što je pokazao s tim napadom, to je da zaista ta podzemna infrastruktura je ono što je njihova glavna, da kažemo, snaga. Jer ako se pogledaju ti neki snimci koji kruže okolo, pokazuju da su ti tuneli takve veličine da tu džipovi mogu da brzo voze. Znači, ne radi se o nekim tunelima gde neki ljudi prolaze. To kažu da su podzemni gradovi. Tačno, podzemni gradovi. Oni su zaista, jer taj narod tamo nema šta da radi, oni odu ispod zemlje pa kopaju. U stvari planiraju oslobođenje, kako neki od njih kažu. Oni to tako zovu, realno gledano, to je nemoguće. Znači, problem Hamasa je da oni nisu deo palestinskih vlasti. Znači, palestinske vlasti je ono što i mi priznajemo kroz ove neke ambasadore koji funkcionišu. Znači, to nije država Palestina, to ljudi moraju malo da razgraniče. Mislim, oni su država koliko je Kosovo država, mislim, a možda čak i Kosovo bar kontroliše teritoriju, oni nemaju ni kontrolu nad svojom teritorijom. Znači, palestinske vlasti su Fatah, to je druga frakcija, to je ono što je bio Jaser Arafat i ostalo. Hamas je izvršio puč na toj teritoriji Gaze, oni kontrolišu sve, oni su tamo bog i batina, policija, sudstvo, ali oni ne sprovode zakone koje donose palestinske vlasti. Znači, oni su neka posebna grupacija, da, koja tamo kontroliše tih 2,5 miliona ljudi i tih 2,5 miliona ljudi su Ali 2,5 miliona Palestinaca. Pa Palestinaca, ali nemojte zaboraviti, 2005. je Izrael doneo odluku da evakuiše sve svoje Izraelce koji su živeli na pojasu Gaze. Znači, svi se sećamo, 2003. je doneta ta odluka, veliki broj naselja je iseljen, to su upravo ovi kibuci koji se nalaze sa druge strane žice koje su oni sada napali. To su nekada bili naselja koje su bile unutar pojasa Gaze. A u stvari šta su kibuci? Ajde i to da objasnimo. Kibuci su mala mesta, kažemo kao ono neko vreme, u vreme Kraljevine kod nas kad su postojale seoske zadruge. Znači to su male zajednice koje uzgajaju, bave se poljoprivredom, žive sami od sebe i onda kao kolektiv one idu i prodaju, znači imaju prednost u odnosu na individualne poljoprivredne proizvođače i funkcionišu kao male ekonomske zajednice. One imaju svoju civilnu zaštitu koja je pružila taj prvi otpor. Međutim, problem je bio da je ovaj napad išao u toliko pravaca sa toliko, se kaže, brojem vojnika koji su se probili, odlično koordinisan, što govori da je to neki oficir sa nekom vojnom školom lepo koordinisao i to je ono što je glavno pitanje svih analitičara koji kažu ko je u stvari ovo koordinisao. Hamas nema vojne škole, Hamas nema oficire koji su, da kažemo, školovani, a neko školovanje ovo organizovao, jer je koordinacija bila na jednom izuzetnom nivou. A i ono što, ne znam da ste vi malo pre to pomenuli ili neko juče, dakle videlo se, oni dolaze na motorima kada upadaju u Izrael i sede i voze paraglajderima, čamcima, tačno. Znači, neko je to obučavao. Zato to nije moglo da se obuči u pojasu Gaze, pa da kažemo autohtoni narod se oslobađa i ostalo, nego su oni negde obučavani. Mogu su budu obučavani bilo gde, od Libana, Sirije, Irana, Libije, nije ni važno, jer to su takve teritorije koje su urušene i nema kontrole. Hezbollah je vrlo ovako interesantan koji je mogao da im pruži obuku, ali sve više analitičari mogu da pročitaju recept republikanske garde Irana, što je razumljivo na osnovu svega što dešava, jer republikanska garda Irana, ona je izvan vojske iranske, oni su, kažem, sistem za sebe, oni imaju svoje kompanije, firme, svoj sistem obuke, svoje oficire, svoje vojne škole, sve imaju vrlo specifično za sebe i ono što je vrlo moguće je da su oni negde van teritorije Irana mogli da obuče veliki broj boraca ili da pošalju svoje instruktore pa ispod zemlje da ih obučavaju kao što se dešava. Ali opet dolazimo do te priče da, mislim, nije to 5 ljudi koji se obučavalo diplomatiji. Onda imate izjavu Bajdena koji kaže da je 14 Amerikanaca ubijeno u Izraelu tokom čina čistog zla terorista Hamasa, da Hamas kao taoce drži i nekoliko Amerikanaca.
čvrsto stojimo uz Izrael. To je ono što smo dobili kao poruku iz obraćanja američkog predsjednika. Isto tako kaže Izrael ima pravo da se brani. Kakvu pomoć suštinski Izrael ima od Amerike? Jel se slažete sa ovom tezom da je Amerika u 90-im? I da li mislite da će Palestina ili da se nadaju da će danas od sastanka Arapske lige oni dobiti mnogo? Pa šta rade konkretno? Već su počeli sa isporukom naoružanja Izraelu. Znači, konkretno avioni već sleću sa naoružanjem. Slično ono kao što smo gledali na početku sukoba sa Ukrajinom. Znači, Izrael se nalazi u jednoj vrlo nezgodnoj situaciji gde će definitivno najvjerojatnije imati, ako ne 2 fronta, možda i 3 fronta, što se pokazalo do sada. Znači, iz Libana Hezbollah već uveliko napada, imali smo napada iz Sirije, Gaza imamo situaciju i to je ono što je onaj kogod je aktivirao ove borce Hamasa hteo da izvede, jer su Saudijska Arabija i Izrael bili vrlo blizu da potpišu dogovor. Ali šta pokazuju Sirija i Liban? Sirija i Liban, tu se čita taj iranski uticaj. Sad, pazite, slažem se sa delom teorije i dobro je da je Dejan izneo tu priču, jer sve više se priča o tom ruskom uticaju, jer oni tu imaju. To nije problem, ali je vojno postoji ta relacija i tu se uklapa ta iranska republikanska garda koja je sistem za sebe, koja može da funkcioniše i mimo vlade Irana, jer njihov posao je da budu čuvari revolucije i kao u ono vreme kada je Sovjetski savez širio komunizam po svetu, njihov posao je da šire islam po svetu, bez obzira šiti i suniti. Oni su bili vrlo uticajni u vreme u Bosni, su prisutni u Bosni i Hercegovini u vreme građanskog rata, vrlo su bili tu, aktivni, naoružavali, iako su naši muslimani isto nisu šiti, znači oni imaju istoriju toga, da tako funkcionišu. I tu nastaje taj problem. Znači, šta se može očekivati od Arapske lige? Oni će sigurno reagovati po onim snimcima koje vidimo na Al Jazeera, a to je samo se prikazuje ta rušenja zgrada, decu koje nose u one bolnice i tako dalje. I onda će se ceo proces koji je Izrael posljednjih godina radio da ili zaustaviti sa arapskim zemljama, ili zaustaviti, ili će se vratiti na početak. I tu je ono što onaj ko je hteo ovo da izvede može da smatra pobedom. A ko je taj neko? Jel se slažete da je to ruska strana ili ne? I Rusiji i Iranu to odgovara. Zato što oni... A što im odgovara? Što Rusiji odgovara? Zašto im odgovara? Prvo zato što im je... Mi ne znamo da li Rusija planira neku veliku kontraofanzivu i zbog toga je odgovara i sukob na Balkanu i sukob na Bliskom istoku da razvuče Ameriku, ako ništa drugo, od te neke velike ofanzive koje oni planiraju u Ukrajini, jer sve te velike sile tako gledaju bojište. Sve je ovo njima samo dodatni problem koji pravite kao trojanski konj negde unutar teritorije da razvučete. Znači, Amerika sada mora deo naoružanja da usredsredi na Izrael. Znači, vrlo jasno. A da li se Amerika osjeća sada potpuno ugroženom? Dakle, imate i Hute, imate Nagorno Karabah, imate Kosovo i Metohiju, imate Izrael. To je taj ruski potpis, tačno. Tu se vidi ruski potpis. To je sve upereno protiv Amerikanaca, neko će reći. A da. Da će biti u pravu, hoće? Naravno, zato što onog momenta kad je Jermenija počela da ima zajedničke vojne vežbe sa Amerikom i američki vojni marinci kad su počeli da pristoje, odmah se desilo ovo sa Nagornim Karabahom. Tako da je Dejan u pravu. Ruski potpis je vrlo jasan i kod nas, i Azerbejdžan, Jermenija i ovo... Dobro, i kako Amerikanci očekujete da će reagovati? Jer oni za sada samo šalju pomoć saveznicima. Ovo je drugo. Pazite, ovo nije NATO pakt. Znači, što se Ukrajine tiče, oni su ograničeni sa odlukama NATO pakta. Ljudi koji veruju da je NATO pakt kolektivni zapad, Amerika kaže skočite svi, oni pitaju koliko visoko treba da skočimo, to ti ljudi greše u svojim analizama. To nije tačno. Mađarska, evo sada Poljska, Slovačka jasno demonstriraju da zemlje imaju svoj jasan suverenitet. One su članice NATO pakta zbog sebe, a ne zbog Amerike. Da, Amerika kad šalje ovu ratnu vojnu mornaricu, ovo je drugo, ovo nema veze sa NATO paktom. To je Amerika. To je Amerika i Amerika će tu da skupi neke druge saveznike. Za sada imaju saveznike, ovo što mi poznajemo kao Kvinta, vrlo jasno su ih tu okupili i tu će se skupiti te neke zemlje kojima je vrlo važno da se sačuva Izrael iz puno razloga, a sa jedne strane, a s druge strane vidjeli smo koja je brutalnost ovih ljudi iz Hamasa, naročito u kibucima, kako izraelska vojska dolazi, tu nema niko živ. Pa ste nama da neko zauzme 5 sela na jugu Srbije i nema niko živ. Ili je kidnapovan, ili su svi pobijeni, bez obzira na uzrast, ili šta. Šta bismo mi uradili? Pregovarali? Ne verujem da bismo pregovarali.
Tako da je vrlo jasno šta Izrael mora da uradi. Jedino je pitanje da li će ovo da lokalizuje na jedan front ili će imati 3 fronta, a onda će to da finiše količinu pomoći koju će Amerika, ali i druge zemlje da donesu.